Ljudi, dobrodošli u novi vlog. Današnji vlog je baziran na hrani. Ići ću u kupovinu da kupim namirnice, napravit ću doručak, ručak, večeru, pokazat ću vam šta ja to jedem, tako da uživajte. Vreme za doručak. Za to vreme uzimam tortilju. Never tell me where you need the wind. Da mi se obratim, došla sam kući i sad ćemo da otvorimo neke pakete koje sam našla u hladnjaču da vidimo šta to snimam. Evo ljudi, konačno da mi se obratim i u ovom vlogu. Ako malo šuškećem, to je zato što imam folije na zubima. Pričat ću vam detaljnije o tome. Uglavnom, stavila sam folije za ispravljanje zuba i želim da uradim detaljan video ili na Instagramu ili ovde o tome. Znam da dosta ljudi to možda zanima, tako da bit će to uskoro, ali kao što sam rekla, došla sam kući i imam neke paketiće, možda bude zanimljivo da otvorim za vlog. Bila sam na nekom snimanju za Instagram Reels koji izlazi uskoro ili već izašao kad vi ovo gledate, nisam sigurna. Uglavnom, otvaram paket i prelazim na zapravo temu videa. U posljednje vrijeme naručam sada i ekspresa gluposti i sitnice i to mi stigne za kao 30 dana, 2 mjeseca i tako nikad ne snimam za vlog jer stigne jedna po jedna i baš taj dan ne snimam. I ovo načare koje su jako čudne i onako van moje zone komfora, ali mi je fora. Ne stoje mi je dobro, ali sam mislila da će mi stajati mnogo gore. Mislila sam da će da mi stoje kao one moje crne. Ove sve stvari su kao po dolar i onda mi je zato zanimljivo da otvorim sa vama da ima šta je to stigla. Imamo ogrlicu, ljudi, sa ovim malim gumenim medama. Sad znamo da su te ogrlice jako aktualne i ja nigde nisam našla kod nas neke koje su mi prelepe. Dok na AliExpressu imate baš puno jeftinih. I ovako izgleda. Posljednja stvar od dolar. Ovo je u setu. Ovo je narukvica. Ne znam zašto mi dođe da pojedem. To je to što mi je stiglo. Sad idemo u kupovinu namirnica, pošto moj frižider je apsolutno prazan. I ovaj video će generalno da se odnosi na food haul i tako dalje, jer ja to obožavam da gledam na YouTube-u. I sve youtuberke strane koje rade food shop, fridge organizing, kitchen organizing, obožavam to da gledam. Idemo danas u dva marketa. Ćao sam. Ok, uzimamo kolica. I krećemo. Juuu, što je coplo, ja uzela duks kao za ina. Razmišljala sam da uradim haul sad u kolima, međutim, bit će haotično, dosta stvari u kesama, tipa povrće, poći to. Tako da, odah sada do Starbucksa da kupim neko piće, odah sada do još jedne radnje tu pored Starbucksa, isto za hranu, pošto nisam sve pronašla ovde. I onda idemo kući, tako da bolje da uradim food haul od kuće. Evo me, stigla sam da fotografišem gde mi je auto jer uvek zaboravim, tako da imam orijentir. Idem da kupim te dve stvari, tj. Te dve radnje namirnice i da popijem nešto i onda idemo kući i radimo haul i šta ću spremiti za ručak. Iskreno ne znam ja šta ću spremiti za ručak. I evo ga sve na suvozačevom sedištu. Uzela sam i ovo. A mi se ove nove naočare uvek zavežu za kosu i ne mogu da ih vratim dole. Uglavnom idem kući i kod kuće ću vam pokazati haul, zato što ne mogu ode u kolima jer je sve hodično i mnogo mi vruće i ovo načelje će zove kositi u mojoj kosi. Čujemo se od kuće. Kako sam čupala, ljudi, došla sam kući, načelje više nisu u kosi kao što možete vidjeti, ali posljedica njih je tu. Sve sam rasporedila tamo i želim sada da uradim manji food haul kao što sam već rekla, zato što to je nešto stvarno u čemu uživam i što volim da gledam na YouTube-u i znam da nekome može biti smor, ali ako neko volite opuštajuće food haulove, to jest kupovinu hrane, šta god, neka nastavi da gleda. Još jednu stvar nisam rekla,
pošto u posljednjih 7 dana sam baš jela nezdravo. Odlučila sam da ovaj shopping bude samo zdrava hrana i baš zato i snimam video. Malo taj ne sam kupila samo zdrave namirnice jer baš sam se osjećala nekako iznutra loše i nisam se osjećala kao da me hrana hranila zapravo. Tako da uzela sam nešto onako što je malo na zdravijoj strani i kada vam budem pokazala haul da ne pomislite bože ovo je vegetarijanac, ne nisam, nego mi treba detoks jer sam jela kao nenormalna. Ok, evo ga. Sve je ovdje lepo sređeno, krećemo nekim redom, imamo banane jer ću danas praviti banana bread, imamo zelenu salatu, došle su jagode, kada sam to videla oduševila sam se jer ih nisam jela baš dugo, jela sam zamrznute u smutiju, ali nije to, to ne može da zameni, paradajz, inače meni jedan paradajz fazon traje 3 dana bukvalno, ali sam uzela 3 čisto da ne bude blam da kupujem jelen. Uzela sam ovo, dobro to nije baš zdravo, ali ako želim neki kao namaz da imam, ja mnogo volim kajmak, inače i volim domaći, ovo je daleko domaćeg, ja verujem, ali svi kupovnih ovaj često uzimam nekako, ne znam zašto. Imamo jedan avokado koji je srednje žalostan, ali dobro, nisam našla bolji. Imamo bademov puter i njega nikada nisam probala. Kikiriki puter jedem stalno. Jela sam razne te neke putere, ali nešto bademov nikad nije došao na moj put. Ovaj sam uzela zbog banana breada koji pravim večeras i recept sam uzela Marije Žaželja, ona je koristila ovaj bademov puter. Večeras ćemo to da pustimo i da gledamo zajedno i da pravimo. Imamo brokoli i to jedem često zamrznut, ali kada sam vidjela da ima ovaj kao svež, koji može biti i svež u marketu, uzela sam ga da ne jedem stalno zamrznute proizvode, uzela sam naru, omiljeno moje voće, uzela sam pavlaku za kuvanje, znam da to isto uopšte nije zdravo, fokus, beži mi, znam da nije zdravo, ali prosto volim tako kada spremam, lupam povrće i onda da ubacim, ne znam, damo neki šmek. Ovo sam gledala da probam jer pre svega pakovanje mi je jako cool i stalno kada sam u prodavnici ovako poređenih njih 10 u različitim bojama me zovu i rekao ajde sad uzmem ovaj pire mix da probam pa ću vam javiti utiske. Ne vjerujem da ću ga danas, sorry, ne znam. Uzela sam ovo nešto za pravljenje, već to nebitno. Uzela sam ovaj humus, inače ja uvijek jedem onaj zeleni, mislim zeleni je unutra, ovo je zeleno pakovanje. Ne sjećam se sa čim je taj što uvijek jedem. Ali rekao da probam ovaj kao tomato i garlic, da li mi je zanimljivo, otkud znam. Uzela sam kukuruz, inače sad ide leto i sezona kukuruza. Jedva čekam, zato što najviše volim kuvane kukuruze, ali oni domaći sa polja kukuruza su najlepši. Ovo kupujem sigurno svaki drugi treći dan, baby spinach koji ide i u smoothie i gde god želite, naravno, i pravim stalno spinach, jer to mi je skoro omiljeno povrće. Uzela sam mlijeko, uzela sam ovu tikvicu, jaja, to je ono kao basic. Prošla sam pored kuhinje, pa rekao da uzmem grašak za danas, pošto volim grašak iskreno i rekla sam da hoću da jedem kao malo zdravije, tako da verujem da je grašak malo zdravije. Ovo sam uzela prvi put da probam, mislim da je ovo isti brand, ako se ne varam. Možda sam je lupila, nemam pojma. Uglavnom, ovo je humus koji je slani kao tomato garlic, a ovo je slatki neki nugat. Pa rekao da probam, pošto mislim da ovo može da bude kao zamena za krem. Ja neću da jedem krem u narednom periodu, pošto hoću malo da odmorim od toga, tako da ovo je možda kao zdravija verzija. Imamo ovaj Starbucks frappuccino, nikada ga nisam kupila, ja mislim. I videla sam na TikToku da je neko kao kupio i stavio u zamrzivač. I kad je izvadio, bilo je jako dobro, tako da to ćemo isto probati. Stavio sam zamrzivač, ja mislim, 3 do 6 sati da je pisalo i bude onako baš zaleđeno i dobro. Ovom sam potrošila, imala sam taj laneni protein pre, kupila sam ga bukvalno pre godinu i po dana i trajao mi je toliko dugo, tako da ova kesica baš dosta traje, naravno zavisi koliko puno stavljate to u smutije, u hranu. Ja ne toliko puno zato što ga koristim, koristim samo kašičicu dve za smuti i volim ga zato što je zdrav. Ne znam tačno što radim u telu, ali znam da je zdrav i dobro što ga uopšte ne osjećate, znači kao da ništa niste stavili unutra, a ovo je zapravo dobra namirnica. Uzela sam med zbog banana breada i to sam uzela mali med zato što ja to ne jedem. Ne znam što, kao mala sam obožavala med, a posljednje 2-3 godine ne mogu da ga jedem. Ne znam što se desilo. Uzela sam mali zbog tog recepta. Teglu nisam htjela da uzimam jer ne bih jela. Jogurt, ovaj bister sir, to nije baš najzdravije. Imamo indijski orah i kikiriki puter. Išla sam u više prodavnice, išla sam u Max i u Lidl, čini mi se. U Lidl sam išla najviše zbog ovoga, zato što njihovi orašasti plodovi mi naj
najviše odgovaraju. Zanemarite prljave sudove od jutra kad sam spremala jaja. To ću počistiti posle. Uglavnom, da znam da sam rekla indijski orah i pitaći. Dvije pomoranđe, pošto svaki dan sedim. U Lidl sam najviše išla zbog ove njihove soli. Stalno koristim himalajsku so, međutim nigde ne mogu da nađem veliko pakovanje i da je sitna. U običnim prodavnicama je uvijek ili krupna himalajska ili u malim pakovanjima, nemam pojma. Tako da ovo Lidl mi je najbolja. Imam beli luk u granulama, to stalno isto kupujem, potrošila sam. Pa sam pred dan dva bacila jednu u teglicu, koristim ga isto za jaje, za svašta nešto, ono, ide u sve se meša začin. I dobro, ovdje imamo luk. To je manji food haul, ja sad sve ovo treba da sredim i onda da ručam. Mi je ovo piće što sam kupila. Najviše mi se sviđa zato što je ledeno, bukvalno je predobro. Mnogo volim da idem u Starbucks u Beo Shopping centru zato što su svi ljudi tamo mnogo ljubazni i bašte isto super, tako da svratila sam da uzmem ovo piće. Krećemo sa spremanjem, ne znam što radim. Evo ga, sve je spakovano u frižider, ova će sada se isprazi jer tu imam neku pijetinu od jutra što sam naručila, tako da to ću sada ručam. I to je to bukvalno sve sređeno, onda su mi neke stvari od pre. Nadam se da ću jednog dana imati onaj frižider što ima dva krila i da otvorim i kao radim what is in my fridge. To mi je želja, to mi je cilj. S ovakvom gramatikom nećeš ga nikad dobiti, šalim se. To mi je cilj i na tome ćemo da radimo. Jednog dana, kada budem imala taj frižider, vi mi recite Jano, sjeti se onog videa kad si nam pokazivala šta se nalazi u mom frižideru malo. To je to. Odak da se prisvučim, još sam u farmericama, navodim kad sam u farmericama u kući i da jedemo. Prošao je čitav minut, nisam se ni presvukla. Imam tri nove knjige. I želim prosto da podelim, da vidite šta sam to kupila, možda dobijete ideju šta to možete da čitate. I jednu knjigu nisam kupila, jednu sam dobila i to od samog pisca. Dobila sam i posvetu, što mi mnogo znači i što je stvarno sjajno. U pitanju knjiga koja se zove Smisao života jeste sreća od Denisa Vračarića i on je napisao ovu knjigu sa idejom da prosto inspiriše ljude, da podeli neke svoje misli. Ono što mogu da radim jeste da vam pročitam šta piše iza. Kaže, stihovi šalju jasnu poruku, najbitnije je živeti pošteno, da ostanemo takvi i nikome ne dozvolimo da nas promeni. Čovjek treba da ima veliko srce koje je puno ljubavi, spremno sve da oprosti, da zavoli i pustimo drugima da nas vole. Jer sve to i jeste smisao života. A šta je smisao ako nismo zaista srećni? Jo, kako lepo zaplakati. Knjigu možete poručiti na njegovom Instagramu Denis Vračarić Donja Crta. I ovo vam govorim zato što smatram da treba da podržimo mlade i nove autore i iskreno znam koliko je teško u našoj zemlji. Teško je dosta u našoj zemlji napisati knjigu, izbaciti knjigu. To je veliki uspeh i ako je neko mlad sam uspeo i uradio to, mislim da svi možemo da odvojimo i da pomognemo mladim pisima. Druga stvar, druga knjiga koju sam kupila jeste Kafić na kraju svijeta, Alhemičar za 21. vijek. Mnogo je tanana knjiga, pritom font je veliki, tako da verujem da može za dan da se pročita i zato sam se dvomila da li da ju uzmem, jer kao ako se udubim u ovu knjigu i pročitam je za dan, smorit ću se. Ali delno mi je jako zanimljivo i Lena, naša vodičica, je čitala, ja mislim, ovu knjigu na Maldivima. Znam da imaju dve, ne znam da li čitala ovu ili drugu. Posljednja jeste skroz drugi žanr, u pitanju je Agatha Christie Ubistvo u Mesopotamiji. Čitala sam samo jednu njenu knjigu i fenomenalna je bila. I iskreno voljela bih malo više da čitam tih thrillera, misterija, horora. Ako imate neku dobru preporuku iz tog žanra, obavezno mi komentarišite, ovo je sljedeća i ja da čekam i baš se radam. Uglavnom, to su te tri knjige koje sam žela da vam podelim i hvala puno Denisu što mi je poslao knjigu sa posvetom. A sada, nakon preslačenje, posle 100 godina. I znate da sam danas bila na jednom slikanju, sjedim ja tamo sa njima i oni nešto na laptopu rade, neki posao, i imali su na laptopu stikere. I ja pitam, kako su vam lepi stikeri, gde ste našli, ja ih tražim svuda, ne mogu da ih nađem. Možda neko od vas zna Đuđu, možda ne znam, ali nebitno, kaže na meni, imam ja stikere da ti dam, pošto imaju duplikati i svašta nešto. I toliko stikera sam dobila, koju ću sada zalepim na laptop, zato što mi to tako cool izgleda, jer ja sam ih uglavnom pitala gde su oni to kupili, zato što želim. Juh, ispade mi je. Sad ćemo da zalepimo stikere na laptop. Evo ga, izlijepila sam ga. Kada se otvori, izgleda ovako, jako mi je cool. Baš mi izgleda nekako urbano i dobro, sad ne znam da li da skinem ovo pa ovo ili ne, ovaj exit stiker. Razmislit ću, ali baš mi se sviđa, baš je onako mala promjenica i možda pogledam online da poručim negde, pošto baš mi je zanimljivo.
izginuću u kuhini. E da, samo pre nego što me neko ishejtuje. Što sam malo pre rekla da hoću zdravije, da se hranim detoks, blablabla, svesna sam ja da ovaj ručak od danas nije baš najzdraviji. Pa prosto ako neko ko se bavi ishranom i tako time gleda ovo, da se ogradim. Shvatam da ovo nije najzdraviji način pripreme svih ovih namirnica, ali kao kupila sam zdraviju hranu, tako da ću sutra i preko sutra jesti još zdravije. Nova so na delu. U salatu dodamo čija seme. Okej, preterala sam, izletalo mi je. Dodajemo ove seme od koprive protiv anemije za krvnu sliku i to isto ubacam tako u salate jer kao ne osjeća se, bukvalno nema ukus. Kupila sam na Zlatiboru. Posljednja stvar koju volim da dodam u moju salatu jeste maslinovo ulje i možemo da jedemo zvanično. To je to, dame i gospodo, ovo je belo meso sa cornflakesom, ako se tako kaže. Jako zanimljivo, ako nije tipično pohano, nego ima taj cornflakes. I odo da jedem. Razmazala mi se šminka. Krenuli su mi suze. Nisam plakala, mi su mi krenuli suze. Zato što sam gledala proglašenje pobednika Eurovizije 2007. godine. Kad je Marija Širković pobjedila i tako sam bila emotional, suze su mi pašle, ne znam što, ja uopšte nisam kao ni pratila to. Ali tako kad vidim da smo pobjedili i kao da se cijela zemlja, cijel Balkan ujedini, to mi je toliko nekako emotional. I to sam gledala zašto je sutra finale Eurovizije. Navijamo za Hurricane, ako ne budemo u top 3, ja ću plakati. Učala sam, to ste videli. Sad ću da se fotkam za Instagram, proglasili smo pobednike Maxi Minigrini kampanje, tako da ovdje su napisane pobednice i pobednici s kojima ću imati online meetup. Sad razmišljam koji je najkreativniji način da ja to fotografišem, baš nemam ideje, stojim pola sata i kao glavom prazno. Inače da vam pokažem i za vas, dobila sam, to je skupila sam ovu lampu, pravi fake golden hour. Stefan je pronašla na nekom Instagram profilu, iskreno nisam znala da to ima kod nas, sad ću vam pokazati kakve fotke pravi. Evo, ovakve fotke pravi, bukvalno napravi fake golden hour. Ovo sam bila na TikToku i baš mi se svidjelo i znam da svi živi na TikToku to imaju, nisam znala da ima kod nas. Tako da, oduševljena sam, ja da čekam da pravim neki golden hour fotografiju, pošto ovo nije baš lepa. Ok, samo testa. Prazna mi je baterija, moram stavim da se puni kamera. Idem da smislim kako ću ovo da slikam. Posle toga ću da napravim neki smoothie, neko voće, nešto da zasladim, pošto ja mnogo volim da jem slatko posle ručka. Sada ćete da vidite live footage mene koje pokušavam da stavim ovu narukvicu. Ogledu sam stavila preslake. Uspjela sam! Sada sam fotkala, snimila i završila, a sada prelazimo u kuhinju da vidite šta ja to jedem za desert. Iskreno, ne znam ni ja šta ću jesti. Ali ovo je kao mini what I eat in a day, tako da želim da vam pokažem tako da jede bilo to nešto dosadno ili ne. Hoću da uradim taste test za YouTube za ovaj pire wake up mix. Unutra imamo jabuku, pomoranđu, šire repu i džumbir i ovo kao pire, bukvalno, i kažu da se pije direktno iz kesice. To mi je malo sketchy. Osjećam se kao bebe kad piju u kašice. Lepo je, a malo mi je jako. Možda mnogo osjećam džumbir, jer ja nisam fan džumbira, ali ko jeste, super je i možda bih mogla provati neki drugi ukus. Kao pire, bukvalno. Ovdje imamo nari jagode. Mogla bih očistim jagode jer ih nisam jela. Ne znam, što lepo mi je što obožam. I sve prvo lepo da ih otvorem, pa ću onda da ih sepam. Okej. Već ima neki trik da se stavi kao soda bikarbona. Soda bikarbona... Šta dalje da kucam? Za čišćenje... Prošli mi izlazi hladnjaka, okej. Rerne kupatila. Voća, dobro, ima. Sve o svemu, ako čistite samo sa vodom, to kao nije dovoljno, jer voda nije dovoljno jaka da ukloni sve te pesticide i ostale stvari. Otprilike na litar vode ubacite 10 grama sode bikarbone, čekate 10 do 15 minuta i onda dobro isperete voće ili povrće. To ćemo sad uradimo. Evo su jagode očišćene i isrckane, ali za vas imam još jedan info. Kad mi sjede nešto slatko, kažem slatko, pokazujem da kikiriki putrku je sam pravo.
ali volim da jedem kikiriki po tri bananu, mislim da to već znate jer sam pokazivala. Naravno vi možete bilo koju, ali ovo mi je nekako tanka i ne znam, volim nju. Namažete kikiriki puter i nakon toga isjeckate bananu preko i preklopite sve. To mi je omiljeno nešto jer je jako lepa kombinacija puter i banane. Međutim, danas to nećemo, danas ćemo jagode zato što kasnije ćemo praviti banana bread, tako da neću bananu i tamo i ovde, nego malo da promenim. Inače, presvukla sam se opet pošto mi je bilo hladno u onom plavom. Sezona jagoda može da počne. Moram da upalim ring light. Okej. E, sad je sve super. Pravimo banana bread. Imate recept u ovom Marinom videu. Ja neću sve da ga pokazujem jer imate sve kod nje. Tako da, ovo su sastojci i ja ću sad uz montažicu i muziku spremiti sve to. A kasnije ćemo raditi i taste test. Pošto to nikada nisam probala sama da napravim. Svi sastojci su umućeni, ja sam je samo da dodam čokoladu i ovo vam pokazujem zato što sam videla kod nje u komentarima da su ljudi pisali gdje može da se pronađe ova već isjeckana čokolada kod nas i svi su rekli da to nema kod nas, međutim evo ja sam pronašla Štarkovu. Ovo sam kupila još pre par dana jer sam znala da ću da spremam ovaj banana bread, tako da vam zato juče nisam pokazala u holu. Uglavnom da, izgleda baš kao iz njenog videa, baš kao iz svih američkih recepta, tako da to sad ubacimo unutra i onda i sve ide u red. Još samo mrvice na vrh i to je to. Inače, moj pleh je malo veći u odnosu na količinu smese koju imamo, tako da ne znam baš kakav će biti oblik, ali kao okej. Gotovo je i sačekala sam da se ohladi. Joj, kako je lijep i hrskav. Evo ga, sada ću probati jedno parče, da imamo kako. Dakle, ispalo mi je dosta tanje nego što treba balzam, za sljedeći put da ili uzmem drugi kalup, pa napravim duplu meru. Ne znam koliko sad vidite jer je mrak, uglavnom njam. Što je lepo. Bukvalno, 10 out of 10. Pratite njen recept ako hoćete da napravite nešto ovako. To je to, ljudi. Lako noć, čujemo se.